Novobečejska publika imala je nedavno priliku da uživa u pomalo nesvakidašnjem koncertu pod nazivom Šta sve glas može, u okru kog su se predstavile sopran Radoslava Vorgić-Žuržovan, Marta Dragaš na violini i Milica Svirac na violončelu. Koncert je održan u prizemlju Doma kulture opštine Novi Bečej, a na repertuaru su se našle kompozicije srpske moderne umetničke muzike. Koncert je osmišljen u okviru projekta Šta sve glas može, koji je podrazumevao raspisivanje javnog poziva u maju 2020. godine za mlade kompozitore, koji su imali zadatak da uz kratke odrednice komponuju nova dela za pomenuti ansambl. Da glas zaista može sve, slaže se i sopran Radoslava Vorgić-Žuržovan, koja je u poslednjih 10 godina ostvarila zavidnu karijeru u Nemačkoj. Ja sam želela u stvari da napravim neki koncert sa srpskim autorima, međutim sam želela da to bude pokretno. I sa Svetozarem Nešićem, kompozitorom, sam dosta pričala o tom i on je rekao, jo, pa što ne napraviš nešto, možda ne bi bilo loše, violina i čelo. Hteli smo inače kvartet, ali smo ipak rešili da bude nešto manji sastav koji je prosto pokretan i koji može odmah u jedna kola da stane i da možemo i da nastupamo, pošto nam je to bilo onako cilj i dobili smo ta sredstva, tako da tako se rodila ta ideja. Meni je inače jako drago da smo uopšte uspeli ovaj projekat da rešimo i da je i večeras bila publika malobrojna, ali ipak bila. Kompozicije su veoma zanimljive. Znači, imamo jednu takvu kompoziciju, da kažem, neobaroknom stilu i romantičarskom, međutim imamo i one baš onako savremene, moderne, sa modernim tehnikama, kako za glas, ali tako i za čelo i violinu. Na programu su se našli, dakle, Svetozar Nešić, Đorđe Marković, Nataša Đuragić, Dragan Karolić, David Masikosa, i Svetozar Saša Kovačević, koga inače Bečej jako dobro zna. Pandemija koronavirusa u velikoj meri ograničila je u nekim slučajevima i potpuno onemogućila javne događaje, među kojima su svakako i koncertni nastupi. Online koncerti nisu dovoljno dobra zamena za ono što umetnici mogu da dožive, samo na sceni uživo, uz publiku ispred sebe, smatra Radoslava Vorgić-Žuržovan. Ne mogu da kažem u stvari da je dobro, a evo, poslednji koncert sam imala u januaru, tako da 2 meseca imala sam online koncert, naravno to nije isto. Jako mi je drago što smo i uz ove sve mere uspeli da nastupamo pred publikom, zato što to jako znači za umetnike, a opet, ja sam inače u kontaktu sa Nemačkom gde sam i studirala, mnogo mi je drago što u stvari Srbija je i u neku ruku podržala kulturu i ipak dopušta uz određene epidemiološke mere da se koncerti održavaju, što znamo za recimo evropske zemlje, da su oni potpuno zatvoreni, ali imamo, neću kažem luksus, ali prosto uz sve mere su ipak koncerti mogući i veoma mi je drago zbog toga što eto, muzičari ipak imaju prilike da nastupaju. Sopraniskinja se ovom prilikom kratko osvrnula i na reakcije publike na moderne zvuke. Imali smo samo online koncert u februaru, ovo nam je prvi koncert, tako da ja mislim da se publici svidelo i jako je interesantno što nije samo moderna muzika, nego ima i, da kažemo, u neobaroknom stilu i prosto ima raznih i to mi se jako sviđa što sam uspela, znači da napravim ipak neku selekciju i da su, da kažem, skoro sve kompozicije su potpuno različite i kod svake kompozicije može da se vidi kompozitorov stil pisanja. Izabrane kompozicije premjerno su izvedene u Novom Sadu u okviru antifestivala 2K+, Kulturnog centra Vojvodine Miloš Crnjanski, dok je projekat podržao Sokoj, čije sredstva se koriste za malu vojvođansku turneju.